A postoji još jedna stvar za koju, eto, pričao sam s jednom vašom koleginicom i nismo na kraju ni ona ni ja znali da izvučemo zaključak. A šta je to što je činilo Beograd posljednje 4 godine relativno nezagađen, baš po toj istoj aplikaciji na osnovu koje mi danas uglavnom cenimo da li je zagađen ili ne, a sada ga ponovo čini zagađen, ili ga tada pre 5 godina, sećate se 2017. krajem, baš u ovom negde periodu, no 2 meseca je bila slična situacija, krajem 2017. godine, i to je zaista bila tema broj 1. I onda odjednom 4-5 godina praktično toga nije bilo, čak u proseku prošle godine Beograd je bio 73. grad u Evropi po zagađenosti. Znači, negde daleko, daleko dole na toj lestvici. E sada, šta se to dešava? Šta hoćete da kažete? Pa hoću da kažem da ne znam zašto je on zagađen sada ovih mesec dana i zašto za 2 meseca, recimo, to tako neće biti. Znači, prosto... Ali nije samo Beograd, gospodine Šapiću. Mislim, ako je barem suditi na osnovu tih aplikacija koje... Ja sad pričam o Beogradu. ...da dovodite u pitanje. Evo, pokušat ću ponovo. Znači, evo, pod pretpostavkom da su aplikacije apsolutno autentične i tačne. I da u ovom momentu to što pokazuje tako kako jeste. Evo, vi mi recite šta smo to mi radikalno uradili na bolje od 2017. do pre 15 dana, da tada po toj istoj aplikaciji Beograd nije bio zagađen, a sada jeste. Pa to vi meni kažite. Vi ste došli na čelo na koje ste došli i pretpostavljam da ste ispratili i taj deo. Ja očekujem, evo kako ja gledam na vašu poziciju. Ja pokušavam samo logički da mi... Ja bih voljela da se mi samo odmaknemo od toga šta je bilo, već da se okrenemo ka tome šta će biti. Ja vašu poziciju, nevezano što ste vi sada na njoj, samo da vam objasnim, doživljavam, došla je sveža krv koja je zatekla stanje kako je zatekla. Nešto je bilo dobro, ono što je bilo loše, vi ćete promeniti. Šta je bilo loše u tom smislu, a što vi... možete sa te pozicije zajedno sa vašim saradnicima da učinite boljim, pa da taj vazduh bude koliko toliko bolji. Ali imam utisak da me niste pratili. Znači, samo sam vas pitao jednu stvar. Šta je to što se u posljednjih 5 godina desilo pozitivno da vazduh u Beogradu po toj aplikaciji nije pokazivao zagađenost iznad proseka? A od 2018. godine do danas, do pre mesec dana, nije pokazivao. I šta je to što se desilo pre mesec dana da bi on pokazivao zagađenost? Ja nemam logičko objašnjenje za to. Šta je to što Zagreb postane najzagađeniji grad u Evropi posljednjih meseci i po dana, a onda je recimo pre toga 6 meseci bio jedan od najčistijih grada u Evropi? Da li su to ruže vetrova? Da li je pritisak? Znači, to nije opravdanje da mi ne radimo na zaštiti životne sredine. Ja samo pokušavam logički i da budemo potpuno fair. Jer ako 4 godine Beograd nije pokazivao da je zagađen grad, a ništa se u Beogradu nije promenilo, suštinski se nije ništa. Mi jesmo radili sve vreme na zaštiti životne sredine, ali ništa se nije promenilo da kažemo, mi smo sada u Beogradu zamenili, ne znam, sve... Stavili smo filtere na termoelektrane i tako da. Znači, to se nije desilo. Kao što se ni sad nije desilo, smo to skinuli. A pojavilo se zagađenje. Hoću da kažem da postoje očigledno i neki faktori vremenski na koje mi ne možemo da utičemo, koje nisu opravdanje. Nemojte, nismo se razumeli. Ja ne želim da opravdam ni sebe, niti državu, da na tome ne treba raditi. Treba svakodnevno da radimo. Treba ljudima da o tome govorimo. Treba da pokušamo da smanjimo zagađenje i od individualnih ložišta i da vidimo na koji način da smanjimo broj automobila i da vidimo, Beograd nema tešku industriju oko sebe. Pa evo Bor. Evo recimo, Bor je grad za koji sam ja čitao pre nekoliko godina u nekim medijima kako je to grad koji zbog preteranog zagađenja je smanjen životni vek za 10 godina. Bor je proteklih mesec dana bio najčistiji grad u Srbiji. Evo ja vas pitam, a šta se to tačno desilo? Znači, hoću da pokušavam da vam... Siguran sam. Ne, ovo sam siguran što sam sad rekao. Bor, po toj istoj aplikaciji, baš Bor, je pokazivao u momentu kad je Beograd bio 3., 4. najzagađeniji grad na svetu taj dan, Bor je tih dana bio jedan od najčistijih grada u Evropi. U Srbiji najčistiji. Znači, pokušavam da racionalno razmišljam. Ovo nije stvar politike. Ovde je stvar samo da se te stvari ne zloupotrebljavaju. Znači, ako 5 godina ta aplikacija nije pokazivala,
a pre toga jeste i sad ponovo pokazuje, možda za 2 meseca ponovo neće pokazivati, što ne znači da tada o tome ne treba da razgovaram. Eto, to sam upravo hteo da kažem. To i jeste poenta zapravo cele priče. Nemojmo da nam aplikacija bude jedinica mere kad nemamo racionalno objašnjenje zašto vazduh ide gore i dole u odnosu na aplikaciju, nego ajmo da radimo strateški dugoročno. Ali na stranu aplikacije valjda imamo i stručnjake koji se time bave, pa koji... Pa jednako prate i mimo tih aplikacija. Jeste, ali samo sam hteo da pokušao sam samo racionalno da objasnim, ne da bih bilo koga abolirao od onoga što treba da radi, nego da bi prosto bili fair, ništa više. Hoće li biti dovoljno